Rado! Ajde, Jala, da ću rutine da pravim iz tidjanka, da vidim poslije robotila dneska. Pravo da ti kažem, ogladnjala sam da večeram. Ale, ma bre, ajde! Ajde! Da umre od glas neko meni, ne mojete bez mene ni sad! Ako se kojim slučajem udaju u selo Dublje kod Svilanjca, snajke bi mogle da imaju ozbiljan problem sa svekrvama. A možda i sa njihovim sinovima. Pa kako da ti kažem? Prva reč kad se naljuti čovek na tebe, mislim moj muž, on odmah kaže, treba kakav ti imao, gde se dovleče. Šta to znači? To znači... je bevriga koji te dovede ovde, na. Zbog lične bezbednosti preporučujemo da obavezno orotite izvorski. Pa ako si gladna, daj mi da jam. To kaže, ako sam gladna, daj mi da jedem. A ako si žena, daj da popije njašto. A drugo, će se snađeš, more. Došljacima nije lako, ali ni starosedeocima. Zato što su im se sinovi ženili iz drugih mesta, ovdašnje babe ponekad ne razumeju rođene unuke. Babo, kugašte si i skočeš malo sa svojiti drugaki. A se ga ošte malko, a poladovina da si priče me malko. Baba i tato pričaju ljubljanski, a ja, sestra i mama pričamo srpski. U selo govorimo... ovaj naš izvorski jezik. A kad smo u kulturnom društvu, mi govorimo srpskim jezikom kao u školu kad smo bili. Njihov govor nije kao srpski, a mnogi kažu da potiče na bugarski. Mi kažemo dubljanski. Pa, na primjer, čireši. To su trešnje. Kad će da ručemo, mi kažemo, ajde da jedemo. Crvuli, opanci. Kupus, znamo šta je. Dubljani kažu zele. Dinja, pipon. Zvuči kao privatan jezik, ali autorska prava pripadaju drugom selu. Zdravo, kako praviš? Kde si bilo? Nabrala sam čušći, patlidžan, ete, krastavici i ljuto. U velikom izvoru kod Zaječara kažu da je ovakav govor potekao baš odavde. Nismo ni bugarski, ni srpski. To je naše selo, ne znam kako je. Samo lijeki to je imao naše to selo. Pa evo, niti je bugarski, niti je srpski, mešano. Nekada se izvorski govorio samo u velikom izvoru, a usled migracija isti govor prenet je i u Dublje. Meštane oba ova sela mogli bi da razumeju još samo u mestu Goljam izvor u Bugarskoj. Vrzvam vrvi, vezujem kanate. Peča čušći. Truča piper, tucam suvu papriku. Čuške to su paprike. Trče čerđi, čarape plete. Izbrkala sam kačamak. Šta to znači? To znači da sam pravila kačama. Razlike u izrazima u svakom od tri sela postoje, ali oni znaju kako da ih prevaziću. Kad se sretnu dva izvorca, negde, da li je to Beograd, Pariz i London, pričat će na svom maternjem jeziku, to je izvorski. Za velikoizvorski jezik kažu da je stari srpski jezik 14. veka. Jedino što nije sasvim jasno je kako se ovaj govor sačuvao samo u granicama velikog izvora, nimalo ne zahvativši ostala područja. Većina ljudi 5 dana da provede ovde razume velikoizvorski jezik, ali da ga govori je malo teže. Kako se kaže ja, ti, on, mi, vi, on? Aze, ti, toj, nija, vija, tija. Budem je bda. Ja, da budem, da bda. Šta ste danas spremali za ručak? Spremala sam danas za ručak meso. A kako se to na izvorskom kaže? Pa meso. I
Iako za izvorski ne postoji rečnik niti gramatika, narodne pesme, izreke i brzalice sačuvane su i prenose se s kolena na koleno. Trgnal mi ja rako, rako pupu rako, žena da si diri, sina da si ženi. Kako u Velikom Izvoru, tako i u Dublju. Trkala donka prestilki, done more belom umiče. Kuga takala, plakala, done mori belom umiče. Pomalo slušamo dede i malo od bake, malo od tate i tako. Da se jezik i običaji ne bi zaboravili, nekada su se Dubljanci ženili samo Dubljankama, dok danas za to niko više ne mari. Ovde nema toliko baš puno mojih vršnjaka, ali niko ne voli taj jezik. To ovi stariji što su ostali da pričaju, oni i niko više. Ja verujem da može lako da se desi za sledećih 30-40 godina, ne bih želeo da budem prorok, ali da se taj jezik, ovaj dubljanski, još više izgubi zbog te asimilacije i prelaska na srpski jezik. Sve dok jezik bude postojao, koristit će imati jedino komšinice. Ogovarajte do mile volje, jer ako vas ne razumeju, onda nemaju ni razloga da se ljute.